Gospodin Tolić, kada smo prvi put bili ovde, bilo je samo livada i da tako kažem, tada smo čuli vaše planove da realizujete ovde sve one uslove koji će biti potrebni da se vašar sticem okolnosti preseli ovde. Od tada je prošlo pa možda 20-ak dana, ali boga mi, vidimo sad dosta toga je urađeno. Šta se upravo radi? Da, dakle, mi smo napravili plan koga se striktno držimo. Dakle, moramo da radove izvodimo brzo, jer je vašar već tu na pragu. Dakle, mi moramo do 22. ili 3. završiti sve radove da možemo da izvršimo licitaciju parcela, da ljudi zauzmu svoje mesto ovde na vašarištu, da u narednim danima se izvrši priključenje struje za njihove radnje, tako da vašar može 28. odnosno, verovatno, neki dan ranije, kao što to obično bude, da krene, jel tako? Bilo je potrebno ono što smo i pre rekli, da se uradi puno toga, dakle, 1700 metara iskopanog kanala, danas polažemo kablove. Samo da vas tu prekinem, kada smo prvi put razgovarali, stekao sam utisak da niste očekivali da će ovoliko posla biti potrebno i da će biti potrebno dodatna neka značajnija ulaganja, a bit će potrebno. Da, pa nismo zbog toga što smo mislili da ćemo našu elektromrežu koju smo imali na starom vašarištu samo da prebacimo ovde. Dakle, mi smo imali stubove, žice, kablove, sve ono što treba. Međutim, distribucija nije dozvolila, dali su nam uslove gde piše da sve mora da ide podzemno. Tako da smo morali i da kupimo kablove i da izvršimo ovo kopanje kanala i tu ispada dosta posla. Dakle, 4-5 dana su samo bili radovi na iskopu. I kažemo, danas smo krenuli to polaganje kablova, potrebno je još nekoliko dana da to završimo i mislim da imamo dobar tempo da ćemo da stignemo sve. I to nam je najveća investicija, u stvari, električna mreža. Koliko je ta investicija, pretpostavljam da nije planirana, ali kad ste krenuli? Pa, nismo baš planirali sredstva za, eto, baš tako za to, je, ali smo u program za 2014. Stavili 2 miliona dinara, znajući da ćemo neke troškove oko vašara imati. Mislili smo onda da će možda trebati neki veći zakup za parcele ako se ide u privatno zemljište negde. Znali smo da će trebati nekog šljunčanja, nešto da se radi, tako da smo mi 2 miliona kroz naš program stavili i mislim da ćemo taman toliko i potrošiti. Oko električne energije ćemo imati sigurno trošak od preko milion dinara, onda tu ide ovo šljunčanje, ovi radovi i iskopu, tako da, eto, uklopit ćemo se nekako ono što smo planirali, onda malo otprilike, a sad ispada tačno. Ako projektujete da će vašar narednih nekoliko godina biti ovde, onda je ovo neko trajnije ulaganje, rekao bih. Da, ako se vašar ustali ovde, onda je to sadašnji trenutni trošak i narednih godina ga neće biti. Možda ćemo na narednih godina uložiti više para u pošljunčavanje, u sređivanje tog terena, a što se tiče vodovodne i elektromreže, više ne bi trebalo da ima. Neko moje skromno mišljenje je da je ovo bolji prostor od onoga tamo što se tiče samog prostora, sve ostalo vidjet ćemo, navike se teško menjuju, ali nije to do vas. Ono što me interesuje, šta dalje? Prostor je mnogo bolji i eto, daj Bože da se ustali tu, pošto i opštinsko zemljište, dakle, nemamo nikakvih problema. Šta dalje? Mi radove privodimo kraju i čekamo da vaša uspe. Posle toga planiranje, kako vi ono kažete, parcelacija? Da, ne, mi smo već izvršili parcelaciju, dakle, mi smo morali da izvršimo parcelaciju da bismo znali gde vučemo kablove, onda tu ide one kasete, ima 17 kasete iz kojih će se posle razvodnih hormona nekih, iz kojih će se priključivati struja, tako da smo mi to već uradili. Voda? Kada završimo ovo, da, voda je manji problem, voda je tu blizu i bit će na nekoliko mesta. Gledat ćemo da sada svaka kafana ima i toalet i vodu, da to ipak bude malo kulturnije. I otprilike je to. Dakle, sad samo treba završiti te radove koje smo zaplanirali. Interesuje me onaj tehnički deo, pristup. Ljudi će dolaziti od tuda. Gde će biti parkinzi? Da, mi upravo stojimo na parkinu. To će tu biti. Prostor do ove uličice ovde, sve od početka pa dole do kraja, negde ono drveća će biti sve parking prostor, dakle, jedan veliki prostor. A prostor za vašar, dakle, ide tamo od onih rovova? Da, do onog rova i iza njega još nekih 20-30 metara je prostor za vašar.
Pa dobro, to je više prostora nego... Prostor je veliki i zgodan je. Eto, ta neka, kao navodno, udaljenost, sad nekome je bliže, bilo tamo, nekome je ovde. Malo će biti problem oko ovog nadvožnjaka, dakle, to je jedino mesto odakle može da se dođe, dakle, tu moraju da idu i pešaci i vozila, ali smo razgovarali sa MUP-om i oni će taj problem rešavati. Vjerovatno će jedna traka biti za... jedna ova kolovozna traka će biti za pešake, a jedna za automobile, pa će se semaforom ići ono na po minut kao što je dole u... Ovo je ogroman prostor, iskorišćeni deo za vašar je koliko? Pa negde 3,5 do 4 hektara. To je sve vlasništvo opštine? To je sve opštinsko i mnogo, mnogo širi prostor, mnogo veći prostor je opštinski, tako da, eto, tu smo... Ako da bude pitam, i lepog vremena, valjda će biti, bar tako najavljuju. Još da vas pitam, jesu vašarđije počele se javljaju? Da, ima interesovanje. Ima priča kao menja se, pa manje interesovanje. Ne, pa to dobro, sad... ljudima ovaj prostor nije, čak kažu i da je bolje, sad je pitanje... Čak mislim će... da je za one koji će raditi na vašaru ovo bolje prostor. Tako, njima je to bolje prostor, pitanje koliko će imati oni sada kupaca, ljudi, koliko će se ovde kretati, ali to ćemo vidjeti tek posle vašara. To ne zavisi od vas. Svakako su najave da ih bude više nego li prošle godine. Dakle, interesovanje je veće nego prošle godine, pa na kraju vidjet ćemo.